Evo, čuli smo što nas očekuje u današnjem Blic danu, a sa nama danas naša koleginica, voditeljka emisije Magazin In, Sanja Marinković. Sanja, dobar dan, dobrodošla. Zdravo, dobrodošla. Dobrodošla vam ja ovdje. I lepo vam je da vam kažem. Jel da? Baš je ja vam lepo. Se sviđa. Vrlo. I svetlo vam je top i sve je super. Hvala puno. Mnogo znači kada vi to kažete. Hvala vam što ste došli u Blic dan. Kako je sedeti sa te druge strane? Jel pa ja, meni uvek bude čudno. Jel da? Uvek mi bude čudno i uvek mi bude smešno. Pogotovo, ja isto strepim od tih vaših pitanja, ja strepim od svega kao da ja radim emisiju. Kao što u vašoj emisiji strepim od vaših isto, pitanja. Potpuno isto, ali ja sam od jutra sedem na nogama, već sam pola svog radnog dana obavila, trening sam naravno obavila, tako da mi je baš drago da ovde se opustim jedno sat vremena i onda dalje idem na sastanke. Sanja, ja moram da vam priznam da smo mi imali malu tremu, odnosno ne znam koliko je Sofija imala, ali ja sam imao, jer meni je ovo prva emisija, ona je ipak iskusnija od mene veće godine dana. Ti si sada apsolutno prvi put ovde? Ne prvi put ovde, ovo mi je prva emisija. Prva emisija koju radiš? Da, aha, prvi projekat. Dobro, Sofija, pre dva dana već smo proslavili mesec dana. Pa čekaj, gledala sam te pre s Marijom Šerifović, izvini. Da, pa je. Tako da sam ja imao malo tremu, jer ipak nije sve jedno kad ste vi u emisiji. Stvarno? Pa, samo se opusti. Sad je problem. Ja imam veću tremu od tebe. Jel da? Da. Sad je problem kada nam gosti dođu i ne dobiju doručak koje je dobila Marija Šerifović. Tu smo napravili ozbiljnu grešku. Imate gošću koja ne doručkuje. Tako? Da. Ja ništa nisam jela. Ja samo kad sam došla ovde sam zamolila da mi daju kafu. Ja ujutru treniram na prazan stomak, onda prvu kafu popijem posle treninga i to pijem kafu sa Baileysom, zato što je Baileys, ako niste znali, ovo je besplatna reklama za Baileys, ali Baileys je izuzetno dobar zato što pokreće metabolizam i ubrzava i onda vam pomaže da sagorite malo masti i svega što vam se tu nataložilo. Tako da je Baileys super da se stavi u čist espresso. Vi ovde niste imali Baileys, imala sam ja u kolima, tako da sledeća kafa sa Baileysom. Jeste. I ješću kad se ovo završi. A čekaj, na prazan stomak kafu. Ja treniram na prazan stomak i odmah posle toga pijem kafu s Baileysom. Jel ne uhvati malo taj Baileys? Pa ne, zato što to samo malo kao umjesto mleka staviš. Aha, aha. Jedino što sam u kolima uzela neki mali sušeni mango kao neku užinu i malo šećera za raspoloženje i onda idem dalje. Tako da, što se mene tiče, hrana, opustite se. Moramo da probamo tu kafu sa Baileys. Da, morate svi da probate. Ja sam probao, da. Da, prvo je ukusno, izuzetno. Drugo, Baileys menja mleko. A treće, izuzetno je zdravo, ako niste znali. Tako da, eto, jedan savjet. I malo i opusti. Da. Može, da, sve zavisi. Mi ćemo kasnije, malo sada ste pomenuli da ste bili na treningu, kasnije ćemo malo pričamo i o tome, o tom vašem zdravom načinu života. Ali ja moram prvo da vas pitam, nekako kroz godine kako radite, šta je ono što vas je nekako pogađalo? Su bili nekad negativni komentari, neki seksistički komentari? Aha, pa ja valjda toliko dugo radim ovaj posao da sam verovatno jedna od onih koja sve loše trenutke u životu brzo potisne. I mislim da je možda i negde tajna u tome da sam jedna od onih žena koja se odmah brzo prebaci. Znači, iz jednog raspoloženja u drugo. Čak i recimo pred emisiju, kada imam neke manje lepe trenutke, neke nervoze, probleme sa ekipom, sa gostima, sa sobom. Dobro je da kada uđem u studio, ja odmah promenim sve misli u svojoj glavi i odmah se bolje osjećam i super se zabavljam. Tako je inače u životu. To sam baš nedavno pričala s jednom mojom drugaricom. Bila sam sad na jednom kratkom putu i stvarno sam imala neki stres kod kuće, strahinja sa nekim njegovim blesavim idejama, on je tinejdžer, pa dok sve to uskladite da svi budu namireni, a i ona isto ima ćerku, tinejdžerku, i onda je nevjerovatno kako smo obe u roku od 15 minuta iz tog raspoloženja prešli u potpuno drugo raspoloženje, pozorište, opera, piće, provod. Ja kažem, nevjerovatno kako je dobro da u životu valjda imaš toliko iskustva da naučiš kako da se, što kažu Englezi, svičuješ brzo iz jednog raspoloženja u drugo. Možda i to tajna, da sam ja vrlo brzo potisnula sve te negativne komentare, a volim da pričam o tome samo da neko svoje iskustvo prenesem drugim ljudima, ne mislim samo na voditelje, nego na žene uopšte. Bilo je tu svega. Bilo je tu svega. Srećom, nikad od muškaraca, to moram da kažem. Osim od jednog, kada sam radila na nacionalnoj televiziji, on je bio asistent u studiju, jedan čovek, sećam se da je on ozbiljno, ne mogu da kažem, maltretirao, ali verbalno upravljao mlađim koleginicama mojim i sa mnom. Ja sam tad baš bila mlada. Imala sam svega 22 godine kada sam radila u jutarnjem programu RTS-a. I on je uvek imao neku zamerku.
I uvek je kao kako si to došla, kakva ti je to suknja, mislim, svakakve gluposti. Ali bilo je tu svega. Ja sam svojevremeno umela da kažem da su mi zabranjivali da poželim dobro jutro na jutarnjem programu RTS-a sa osmehom. To nije bilo dozvoljeno. Ja znam, meni nekako osmeh je meni nekako... Ja čim uđem u studio, ja odmah ovako. I onda sećam se jedna od koleginica koja je i dan danas veliko ime u novinarstvu, mislim da je sada u penziji, onda je ona rekla, ne smeš onako da se smeješ u jutarnjem programu, zašto si obukla tu pink majicu? Jedna sam ovako, neko klinka sam bila, neku pink majicu i neki sako mi daju i majica ovako nešto nakoso, sečena. Kako si to majicu obukla? Ti znaš da je ovo nacionalna televizija, kako je to dostojno, ovo mora da se poštuje. Kako misliš da Srbima ujutru kažeš dobro jutro sa tolikim osmehom? Jako, opa, izvinite. Međutim, toliko si mlad i ništa ne znaš i bio je drugačiji sistem. To je bilo u vreme vladavine Slobodana Miloševića i sve je bilo strašno striktno i sve je moralo da bude strašno ozbiljno i sve misli su morale da nam budu tako usklađene, bez smeha, bez ničega. Sanja, kako ste se u tom trenutku tada borili sa tim komentarima? Ja sam bila suviše mlada. Ja sam bila izuzetno mlada i mnogo sam učila. I mnogo sam učila. I valjda kad si mlad, lakše neke stvari podneseš zato što ih i ne shvatiš toliko ozbiljno. Sad iz ove perspektive, kad ja posmatram iz moje glave potpuno drugačije njihove misli, negde mogu drugačije da sagledam šta je to značilo. U tom trenutku je meni značilo samo da ja uđem da odradim uživo 4 sata programa jutarnjeg sa ozbiljnom odgovornošću, sa 350 urednika koji ti svaki čas dolaze da ti nešto pričaju, jer tad je bio vrlo sistem krut, nisi smeo jednu reč više, jednu reč manje, ma kakvi, mislim, potpuno jedna druga televizija, druga dimenzija informativnog programa koji sam radila pune 4 godine. I bila sam tad honorarno zaposlena, bez dinara smo radili, ali je to jedno veliko iskustvo za mene i stvarno velika škola i zanat koji sam tamo ispekla mi je posle mnogo pomogao za bilo šta u životu što sam radila, što je vezano za televiziju. Ali hvala Bogu, kao i u svakom sistemu imaš mnogo divnih ljudi koji su ljubazni i koji su prepoznali i vrednosti svih tih mladih ljudi koji su u tom trenutku došli u tu redakciju i koji su nas prepoznali, odabrali, radili sa nama, puno nam pomagali, mnogo nas savjetovali. Tako da, hvala svima. A sada da se vratite... Hvala i tim komentarima. Veruj mi da nije bilo tih komentara, ja verovatno nikad ne bi ni otišla s te televizije. Su oni više značili od ovih pozitivnih? Meni su ti komentari mnogo uticali da ja spakujem kofer i da napustim tu televiziju. Zato sam sad htjela da vas pitam sada da se vratite u to vreme. Da li biste nešto promenili? Ili bi se ostavili baš... Pa možda bih više verovala u sebe. Zato što takva vrsta komentara, kada si mlad, može samo mnogo da utiče na tvoje samopouzdanje, da počneš sebe da preispituješ. Verovatno bih, ne znam da li bih sve drugačije, ali bih sigurno više verovala u sebe. A koliko je zapravo ženama u ovom svetu medija teško? Pa ne znam, ima ih više. Pa ti nije baš tako jednostavno da se istakneš nego što ima muških voditelja. Ja znam da recimo u toj redakciji jutarnjeg programa je bilo nas 20, od toga je bilo svega 3 muškarca. Ma kakvi 20, bilo nas je 50. Svega par muškaraca. I nekako su uvek muškarci u tom smislu bili privilegovana kategorija zato što ih je malo i koliko god da nisu dobri, oni su se gajili kao jedinstveni. A mi smo uvek morale da se ističemo. Ja uvek znanjem bila vredna, požrtvovana, pisala, radila. Ja se sećam, ja dođem u studiju i zaboravim da ponesem sako od kuće na RTS-u. Nisi dobio sako, nego nosim sako moje od kuće. I onda tako neke gluposti praviš. Ja sam bar to radila, zato što mi je mnogo važno bilo i šta ću da izgovorim, kako će posle biti komentari, kako će me na kolegijumu oceniti. Ja se sećam, ja nešto pogrešno najavim, dođem, onda me ondašnji urednici koji su bili u tom sistemu SPS-a tada i Jula pre svega, oni kazne me. Sećam se, kazne me. Ja klinka 23 godine, vratim se, oni kao kaznili su me od honorara koji ni ne dobijam. I onda tako, znači bilo je nekih neverovatnih situacija. Koliko sam se, Bože, ja onda tresla, nikad neću to zaboraviti. Pa kao zabrane mi da snimam. Kao zabrane mi da idem na snimanja. Mislim, to su bile neke potpuno druge škole. Ali dobro, mislim, sve ti to gradi samopouzdanje. A vi gledate televiziju kada dođete kući i šta pustite? Sada? Da. Ja nemam televizor. Sam. Ja nemam televizor u kući. Ja mogu da znači kao neka profesionalna deformacija. Ja nemam televizor u kući. Eto. I to je to. I ne pitajte me ništa dalje.
nemam trenutno, treba da ga kupim, a nikako da ga kupim. A nemam ga od maja meseca. Ove godine? Ove godine. Već jedno šest meseci, ali svaki dan sad ću i evo sad ću. Tako da sve sadržaje, čak i hvala Bogu, mi imamo ovaj naš ClickPink i to, sve gledam preko kompjutera i preko telefona. Moj sin ne traži isto televizor, tako da mi smo porodica bez televizora u kući. Mir u kući. Da, ali gledam sve preko telefona i preko kompjutera. Da, evo sad sam teo da vas pitam, znamo da vas prati preko 200.000 ljudi na Instagramu. Šta najviše pratite vi ovako privatno? Na Instagramu. Na Instagramu... Generalno na društvenim mrežama. Na društvenim mrežama. Ja pratim... Najmanje otvaram informativne portale. To samo kad pripremam emisiju, onda otvorim Blicov portal ili već da vidim šta je najčitanije, jer znam da uvek ste vi tu među prvima. Mislim, koje su ličnosti koje privlače pažnju. Gledam vašu televiziju na Instagramu, gledam sve ove nove televizije koje su se pojavile. Gledam uglavnom sve što je vezano za wellness, za well-being, malo za putovanja, za modu. Gledam recimo moje kolege iz inostranstva, njihove mreže, kako izgledaju. Gledam sve što je vezano za zemlju koju volim da putujem, What's on Dubai i tako neke stvari. Sve što me relaksira, iskreno. Jeste ispratili možda, sad ovo nije možda relaksirajuća tema, da li ste možda ispratili šta se desilo sa fitness bliznakinjama i njihovim psom? Da, to sam sad kada sam bila na putu. Nisam pratila lik i delo tih devojaka. Videla sam samo reakcije mnogih javnih ličnosti na tu temu. Ja uvek saosećam i sa jednom stranom i sa drugom stranom. Tako da ja nikada ne bi tako brzo istrčala sa idejom da odmah nešto iskritikujem, zato što moramo da znamo obe strane. A pritom je to priča koju ne poznajem od početka. Ali ja verujem da svako ko drži do sebe i ko ima malo ljudskost i emocija, ne bi dozvolio da uradi tako nešto. I mislim da su one možda bile brzoplate. Iskreno. E sad, ako su iskoristile te kućne ljubimce kako bi dobile veliki broj pratilaca, verujte mi, ljudi prave takve gluposti da bi dobili tolike pratioce, dovode svoj život u opasnosti, vise sa nekih litica, ne znam, tamo stavljaju ruku krokodilu u usta samo da bi bili prihvaćeni. Tako da ljudi prave mnogo veće gluposti nego što su one napravile, ako su uopšte to radile iz loše namere. A ja opet negde se osjećam, mislim da to nije bilo baš tako loša namera. Vi me demantujte. Pa ne znam, ja sam možda malo pristrasna zato što imam psa kog mnogo volim i svi u mom okruženju imaju svoje kućne ljubimce i ja sad ne mogu da zamislim koliko moram da imam obaveza, imam ih previše i živim jako brzo i nekako pas je... Ti misliš da su one zloupotrebile te kućne ljubimce da bi dobile veći broj pratilaca? Ili kao neku svoju priču o... Nisam sigurna, jer također nisam nešto pratila njihov lik i delo ranije. Svakako, primer je za primer da se stavi kao nešto što je loše. Ali mislim da je jako neodgovorno udomiti psa i kasnije kao, a pa ja imam previše obaveza, ja ću sad tog psa da stavim u azil. One su izgovarale, ja se izvinjam, one su rekla, ovo je azil koji nije azil. Aha. Tako da sad... Baš lepo. Da, zanimljivo. Ne znam, ali u svakom slučaju mi ovde i danas svi živimo u nekoj kulturi osjećaja, ja mislim. I da mnogi od nas donose zaključke na osnovu ličnog predosećaja. E, ja predosećam da je ona to zato uradila. Znači, ja mislim da mi svi, kada zaključujemo, idemo iz kulture sopstvenih osjećaja i onda previše brzo donosimo neke zaključke. To nema veze da li je reč o njima ili o bilo čemu. Ja mislim da je globalno kultura osjećaja zavladala. Tako da se mi svi više vodimo onim šta nam kaže stomak, šta nam kaže želudac, šta predosećamo, nego da smo stvarno spremni da sagledamo sve situacije. To je moje mišljenje, tako da ne mogu da budem baš toliko oštra. Sad kad govorimo na tu temu, primjer jedne humane žene koja se brine o životinjama jeste i naša sagovornica Anja Švabić koja apeluje da udomljavamo, a ne kupujemo. Pa hajde da čujemo šta je ona otkrila za kamere Blic dana. Moj dan, Blic dan! Moj dan, Blic dan! Moj dan, Blic dan! Hvala puno Danice, hvala puno Janji. Evo i mi odavde iz studija apelujemo da neko usvoji Neru. Možete se javiti i ekipi Blic dana. Biće nam zadovoljstvo da ovoj prelepoj kući pronađemo dom. Sanja, kako vi komentarišete udomljavanje?
Pa, baš smo komentarisali da... Pa ja ne mogu da se setim da pre nego što su postojale društvene mreže, da su se toliko baš udomljavali ti psi. Tako da ja jesam za to svakako, ali ja od kad sam klinka i živim, mislim, ja sam se rodila u ovom gradu, živim u ovom gradu i od uvek znam da sam strepila od tih pasa lutalica i dan danas ja volim da trčim uveče i nije mi prijatno negde oko 9-10 sati koliko tih kućića ima koji jadni tako bauljaju, traže neku hranu i tako dalje, ali... Nisam baš sigurna da ovaj trend u domi, pa onda ta snimanja, pa kao, znaš, od toga se pravi čitava neka manifestacija, je baš uvek toliko iskren. Znači, sad... Da, možda su one baš iz tog razloga zapravo i udomile tog psa. Pa ja ne mogu da tvrdim, ali čisto sumnjam da bi toliko ljudi baš udomljavali ove pse da nije ovih društvenih mreža. Ne mogu da se setim da su ih baš udomljavali toliko pre nego što je postao ovaj trend, ali nema veze, neka je i zbog toga, vrlo je to humano i lepo i stvarno svaka čast. Stvarno svaka čast. Evo da se mi malo vratimo na vašu karijeru. Mene interesuje koliko vam je izazovno da danas sa istim žarom radite magazin In kao na početku. Vrlo da ti kažem. I kad god treba da počnem novu sezonu, ja uvek strepim kao da je prva, a već je 23. I svaki put razmišljam ja šta bih smo mogli novo, da li šta da promenimo, izmenimo, a onda se uvek držimo one stare da ono što je dobro nikada ne treba menjati. Ja samo volim da osvežim neki detalj u emisiji, volim da osvežim svoj radni prostor, studio, da mi bar to bude drugačije. Naravno, koncept manje više uvek pretrpi neke promene, ali mislim da su teme glavne, da je energija najvažnija, da gosti koji dođu u tu emisiju se uvek trude da daju najbolje od sebe, iako je moguće budu drugačije. Ja se opet trudim da koliko god puta sam sve njih ugostila, opet pokažem i njih u nekom drugačijem svetlu, tako i ove sezone. I držim se i one rečenice da mislim da, i ponavljam često, ako možemo da polemišemo o finansijama, o politici, ako možemo da polemišemo o ratovima i o svemu, onda možemo da polemišemo i o ljubavi. I ja često volim da istaknem da mislim da je ljubav najveći problem ove nacije. I zato ja kažem da je magazin In možda baš zbog toga jedna od najvažnijih emisije su u njoj polemiše o najvažnijim stvarima. Jer sve manje više se u životu vrti oko ljubavi, morate da priznate. Nema veze da li je reč o muško-ženskim odnosima, o poslu, o roditeljstvu, o udomljavanju pasa, sve je to ljubav. Tako da, dokle god bude ljubavi, bit će i magazina In. I često se šale na moj račun da li postoji neka tema u muškom-ženskim odnosima koju Sanja nije uradila. Verujte mi da postoji, jer svako vreme ima neke nove probleme. I kao što se mi svi menjamo, tako se menjaju i socijalne prilike, menja se i položaj žena u svetu. Dolaze i drugi generacije. Ma sve se menja. Zamislite kako bi ovaj svet bio i ovaj Beograd da se mi ne menjamo. To stvarno bi bilo i dosadno i smešno i ne znam šta bi se sa nama dogodilo. Tako da i magazin In će postojati onoliko koliko postoje muško-ženski odnosi. A kako su u početku izgledale vaše pripreme, a kako izgledaju danas? Identično. Identično, ja sam vam isti štreber kao što sam bila pre 20 godina. Ja isto sedim kod kuće, isto googlam taj kompjuter, isto pripremam emisije, isto pišem sva pitanja, isto pišemo scenario, imam tim novinara koji mi pomaže, isto polemišemo da svaki gost u emisiji ima svoje mesto, ima temu i očekivanja od mene i od publike, šta želimo od tog gosta da čujemo u magazinu In. Sa istim žarom spajamo te goste, ko će s kim da sedi, da ne budu isti esnafi i slično. Godine, slični temperamenti. Neki gost nekad zamerio nakon snimanja emisije? Što ste ga stavili pored nekog? Pa ne, zato što oni svi znaju odlično. I ko će gde da sedi, i ko će s kim da sedi. Eventualno dođe do promjena ako se neko razboli dva sata pred emisiju, pa mi brzo pokušamo to da promenimo. Pa kao što nam nisi javila? Pa mislim, ako sam ja saznala pre 45 minuta, kad bi vama javila? U tom smislu da. Ispunim njihove želje. Neko kaže, ja ne želim da sedim sa reality zvezdama, ja ne želim da sedim sa ovom pevačicom, ja nisam dobra s ovima, ko će da bude u gostima. Ja volim da svi sve znaju, jer onda je energija dobra. I kad je energija dobra, onda oni pričaju ono što ne bi hteli. Je li vam zamere nekad na pitanjima? Ne, oni dobiju sva pitanja. Ranije? I sada?
Svarno? Da, da, ja iskucam sva pitanja i svi na mail adrese dobiju sva pitanja. I nikad ne odstupate od tih pitanja? Ja, uglavnom, uz neke teze mogu da postavim neko potpitanje. Ili da, zavisno si od odgovora, odem korak dalje. Naravno, to, mislim, televizija je živa reč, kao što je ova danas emisija. Ali svaki put, ukoliko bi oni rekli nešto više od onog što su očekivali od sebe i priđu posle emisije i kažu, ja bih te zamolila, mnogo sam se opustila, previše sam rekla, ja sve ispoštujem i izrežem. Nikada nisam ostavila u emisiji ništa što je neko moglo nekog da povredi, da me zamoli, a ja kao, ma ne, to će meni da donese rejting, ja to ostavljam. Nema tog rejtinga koji može da bude na uštrb nečijeg dobrog osjećaja, verujte mi, zato što ovo je jedna mala zemlja, imamo izuzetno sužen krug javnih ličnosti i mislim da je poštovanje najvažnije, da poštujemo jedni druge u ovome snafu, onda ćemo i svi da trajemo, daj Bože, 2, 3, 4 decenije. Ja moram da vas pitam nekako, kada vas čovjek pogleda, ja sam sigurna da uvek pomisli koliko imate lep, savršen život. Je li tako? Pa, teško. Teško zato što svi problemi koje muče sve Srpkinje muče i mene, odmah da vam kažem. Ja sam vam tako možda satkana da u ovoj zemlji i globalno se toliko glorifikuje taj multitasking, da mi sve treba da stignemo. Znaš, ono glavno pitanje je šta jedna žena može da uradi, koliko stvari možeš da uradiš u isto vreme? Znaš, kad me pitaju, ja kažem, mogu da vozim kola, stavljam maskaru, spremam magazin IN, na drugoj vezi da imam conference call. Aleksandar se smije, znači, zato što preživeo moju vožnju. Da, gde ja? Sreća, možda automatika, pa ne moram još i menjač. A ja sam na manuelu. E, onda ti si veći heroj od mene. Ali, i onda kao, šta se možeš da uradiš za 15 minuta? Za 15 minuta ja mogu da spremim magazin IN, mogu da organizujem srakinju užinu za školu, mogu da sebi organizujem šta mi treba za posao, mogu da istračarim malo sa svojim snajom, sva šta ja mogu za 15 minuta. Ali to nije dobro. Ali šta ćemo? Znači, glorifikuje se taj multitasking i onda mi se svi trudimo da budemo najbolje u tom multitaskingu. E onda tu sve strada. Strada tvoj nervni sistem, strada ti ono jedno ti oko pobedne, pa ti bude jedno manje, jedno veće, pa se ujutru probudiš i kao, jo Bože, šta mi se desilo s licem? E pa desilo ti se ono od juče. Tako da sve probleme koje ima svaka prosječna Srpkinja imam i ja. I vezano za roditeljstvo, i za posao, i za kosu, i za kožu, i za kilograme, i za vreme koje ću da imam samo za sebe, i za muškarce. Dakle, sve iste probleme imam i ja. I možda baš zato što se trudim stvarno da sve svoje lepe i manje lepe trenutke, koliko je to moguće, podelim s drugima, pa ako ne, onda bar putem društvenih mreža, možda zato što se trudim da budem prirodna, žene stvarno cene neke vrednosti, cene ono što ja pričam, vole da gledaju magazin IN, ja znam da im je to omiljena zabava dok peglaju, i oni to meni kažu. Verujem da sad mnogi Srpkinje peglaju dok gledaju ovu emisiju i kuvaju ručak. Ja znam da je Isidora Bjelica, koja je bila moja draga gošća, svojevremeno govorila da moja jačina ide iz krhkosti. I ja sam vam baš takva. A jel ste se nekad pokajali što ste pozvali nekog gosta u emisiju? Pa ne verujem. Jedino, možda mogu samo da imam komentar posle emisije, ja, pa ja sam baš više očekivala od ove gošće. Prošli put je bila drugačija, ali svako ima neke svoje trenutke energije, poklope ti se neke problemi koje ostaviš kod kuće, pa dođeš sluđen u emisiju, pa ne možeš tek tako da se prešaltuješ i da budeš najbolji, onako kako mi to kao voditelji očekujemo, ali ne. A da li pratite Twitter? Ja znam da ste vi tamo jako popularni. Ja nemam Twitter, ali moja televizija ima Twitter i moja televizija mene izuzetno dobro obaveštava, a i brže bolje me obaveštavaju oni koji me mnogo ne vole. Šta je na tom Twitteru izašlo? U to obožavaju da mi pošalju. Ali sve to manje više zabavlja. Pa mislim, zamislite kad se ja kao ličnost, stvarno što sam vam rekla, ne bi menjala i kada ne bi izazivala neke komentare, pa ljudi, pa ja bi bila beskreno dosadna. I publici, i sebi, i drugima. Mi smo izdvojili vaše onako neke najsimpatičnije tweetove. Da, da. Pa ja se najviše smijem tim tweetovima. I ja često te tweetove i te mimove okačim i sama na svoje mreže. Odnosno, tweetove o vama. O meni, pa da, da, pa tako da se ispravimo. Možete da mi čitate, ja ne vidim baš dobro. Znate kolika je šansa da Sanja Marinković prestane da priča o muško-ženskim prijateljstvima? Ja ti kažem, šansa je nula. Šansa je nula, jer to je emisija od koje ja živim. Što bi Bojaž rekao, abnormalno mala. Ja se sećam kada je trebalo da počnem da radim magazin IN i kad smo imali neke sastanke. Željko Mitrović je rekao, pa Bože, pa ovaj njen koncept može da stane u rubriku od 3 minuta.
ko što sad oko toga da pričamo. A onda je Milica Mitrović rekla, samo ti nas pusti, mi ćemo od toga da napravimo najgledaniju emisiju i napravila smo. Idemo na sledeći. Čite, Aleksandre, aha, sad možemo i mi. Odlučio sam da ne pišem ništa o politici do ponedeljka. Pisaću o muško-ženskim odnosima kao Sanja Marinković. Ja ti kažem, čovek je shvatio da treba da počnemo da polemišemo o ljubavi dosta više o politici. O nekim lepšim temama. O nekim lepšim temama, normalno. Zato što veruj mi da mi svi imamo mnogo više zajedničkog s poznatima nego što mislimo. S poznatim ličnostima, pa i kada je reč o ovakvim temama. I žene mnogo vole da slušaju kakve probleme ima Marija Šerifović, kakve probleme ima Ceca, kakve probleme ima Anja Mit i sada ne nabrojam sve javne ličnosti, jer one se pronalaze u tim njihovim vrednostima, različitim problemima. Imam jednu odličnu emisiju sada u subotu, a to je koliko je svađa dobra predigra za seksualne odnose. E, tu da čujete šta su žene pričale iz javnog života, bit će vam baš interesantno. To je jako jedna zanimljiva tema. Odlično, verujem je, odlično. Možemo i nekog psihologa da čujemo. I bio je bračni savjetnik koji je bio odličan. Neću da vam kažem šta je savjetovao, ali gledajte. Gledat ćemo. Niko ništa. Sanja Marinković, šta biste rekli kada biste partnera zatekle u prevari? Sam to ja pitala, gošće. Pa 100%. Šta biste vi rekli kada biste partnera zatekli u prevari? Moram da budem duhovita i da vam kažem da mi je Toma Fila pričao na tu temu baš, koji je on rekao, pa ja sam, meni je moj prijatelj najbolji rekao da je zatekao svoju suprugu sa nekim drugim u krevetu. Ja sam u tom trenutku rekao, pa čovječe, što se nisi skinuo i pridružim se? Znači, to je rekao Toma Fila advokat. Šta bi rekao kad bi se zatekao? Ja bi samo rekao, samo nastavite. Ja se izvinjavam što sam ušla. Samo nastavite, samo nastavite, ja ću da se povučem. Je li imamo još, da? Imamo razgovor na Pinku. Viki, rođena sam 18. decembra u oči Svetog Nikole. Sanja Marinković, čestitam, Viki, hvala. Pa ne, moguće da smo snimale, pa čestitam rođendan, verovatno smo snimale 18. decembra ili možda magazin ne emitovan, ali ljudi, to je malo kakve sam ja gluposti izgovarala. Kakve sam ja lapsuse imala, ali znaš šta je da... Svi smo mizmi. Ali ljudi, moram da kažem, ja montiram sama svoju emisiju 23 godine. I naravno da bi ja te lapsuse izrezala. Ja namjerno to ostavim da bi bilo prirodno. I to da se razumemo. Pa naravno, Bože. Svi smo mi živi ljudi. Evo da priznam da mi je Sanja Marinković iz nekog samo meni znanog razloga uvek bila antipatična. Ne znam što, nemam pravo objašnjenje. Ali sam odgledao ovaj intervju i odjednom sam promenio mišljenje. Ne znam, volili bi da nam kaže... Kod Milana Kalinića. A, moguće. Pa dobro, zato što ja i Milan se znamo dugo godina i naravno kad imaš poverenje u nekoga, onda... A ja sam došla u tu emisiju i rekla sam mu, pitaj me šta god želiš, ja ću ti sve ispričati. Tako da... Takav je dan. Ja kada odlučim da dođem i da ispričam neke intimne stvari iz svog života, ja to stvarno uradim. Nema veze da li je to bilo kod Milana ili kod nekih vaših drugih kolega, ali mislim da stvarno te svoje loše trenutke, iskustva, neke vrednosti koje ja gajim u svom privatnom životu, stvarno je lepo da budem iskrena prema publici koja mene gleda 23 godine. I mislim da bi stvarno bilo nefer od mene da ja sad dođem ovde kod vas i počnem da se foliram. Kao, o Bože, kakav tweet, o Bože. Mislim da je najvažnije da budeš iskren prema publici od koje živiš. I to je najvažnije. Treba da gajimo svoje fanove, to je najvažnije. Imamo još jedan, ja mislim, tako je. Sanja Marinković dovede 6 žena koje su 3 puta razvedene da pričaju o tome kako su čuli muškarca. Idem da skočim za gradu. E, ovo je meni omiljeni. I meni isto, ja sam ga rado podelila na mojim mrežama i ovo je stvarno istina. Pa kako nećeš, naravno ćeš da naučiš od takvih žena kako da sačuvaš muškarca, nego od nekih koji su sa njim 30 godina. Zato što mislim da će ti one reći sve one loše stvari. Da kako ne treba. Naravno da iz njihovih grešaka učimo da bi naša ljubav trajala. Eto, to je to. Da, objasnimo. Ovoj tweet, da. A evo kad smo kod muškaraca, kakav bi muškarac vas mogao danas da osvoji? Bože, kako pitanje. A možda me i osvojio? Pa... A možda mi ne znate? Pa ne znam. To morate da zaključite. Pa mislim da je najvažnije da gajimo iste vrednosti, slične ambicije, u smislu, ne u smislu posla, nego u smislu nekih ciljeva, da... Volimo da uživamo u istim stvarima, da imamo isto poštovanje, a da nije najvažnije da li se na prvu privlačimo ili se ne privlačimo. Iako iskreno sam vam ja jedna od onih koja pali na tu strast, a onda je možda važnije, shvatila sam da u životu ne da pronađeš muškarca koji će u tebi da probudi tu strast, nešto možda da ga izabereš. I da kad ga izabereš i u njemu prepoznaš te vrednosti koje sama gajiš, onda će to valjda duže da traje.
Pa ja kad to sve budem uradila, vi me zovite da vam kažem da sam bila pametna. Mi smo nedavno u nekom intervjuu čuli da niko vama ne prilazi. Ja u to ne verujem. I dalje mi ne prilazi. Ja u to ne verujem. Ma veruj mi. Ne veruj mi. Znači, ja se čak toliko šalim na taj račun, zato što evo sad sam bila na treningu i tamo ima mnogo muškaraca koji treniraju i svako od njih dođe, bili su gosti u mojoj emisiji i kaže, jao, Sanja, pitao me ovo je za tebe. Jao, ej, imam jednog druga. Rekao je da si mnogo zgodna, strašno si lepa. Ja kažem, a gde je meni neko to da kaže? Sve neko nekom kaže, a niko meni da kaže. A mislite da se muškarci plaše da vam priđu? Ne znam šta misle, ja više ništa ne mislim. To što ste javna ličnost na televiziji. Ne znam, evo ti si muškarac, ti mi kaže. Ajde. Pa ja bih vam prišao. Znaš koliko si mlađi od mene? Ovo treba da pustite na mreže. Ovo kao je treba da se... Ovo treba da isečemo sad tamo. Ovo Daniel treba da iskoristi. Mi da muže ovo već otišlo, tako da. Pa ne znam. Mislim, to je večita tema. Ja ne volim tu rečenicu da se muškarci plaše žena koji se bave javnim poslom, ali moguće stvarno da oni očekuju da ja budem ista kao što sam ovde, a ja sam privatno slična. Ja mislim da se generalno plaše uspešnih žena, da je u tome problem. Pa zato ja samo putujem. Ja zato putujem zato što tamo mogu da se opustim, da se ponašam kako ja želim, da pričam bez ikakve zadrške. Ne mislim ja, nego ljudi sa mnom bez ikakve zadrške. Tako da ja svaki vikend kupim kartu za moju meru sreće i onda se lepo provedem s drugaricama ili u Dubaju ili bilo gde sa sestrama i onda se vratim ovde. Tako da, to ne znači da tamo možeš lakše neke odnose da napraviš muško-ženske, daleko od toga, zato što treba negde da živiš i da se krećeš da bi neko upoznao tvoje vrednosti, ali baš zbog tog prilaženja bude lakše. Vi volite da putujete, a na početku sam rekla da moramo obavezno da se vratimo na temu treninga i zdrave ishrane, jer izgledate fenomenalno. Hvala. Može neki tajni recept? Dala sam vam ono da pijete kafu s Belisom. To sam vam dala. To je dobar recept. Bez doručka. Pa evo, ja recimo sada poslednjih mesec dana idem na treninge. To je ta manuelna metoda po profesoru doktoru Dušanu Iliću. Ja se njemu vraćam svakih 10 godina. Znači, kod njega sam trenirala 90-ih, onda sam trenirala kada sam se porodila i evo sad, pošto sam u tim nekim godinama kada hormoni čine svoje, onda sam se sad opet vratila njemu i rekla, profesore, mora ovaj moj organizam malo da se podesi fabrički. Tako da, osjećam se odlično. Evo, ništa nisam jela još uvek, imam dovoljno energije da izguram ceo dan bez problema i koncentraciju i sve. To je zato zbog treninga, zbog disanja, da, zbog dobrog disanja. Mnogo dišem pravilno tamo, učim se nekim novim tehnikama, to je ta manualna metoda putem otpora. Evo, sad su mi baš skoro neke drugarice kuckale i rekli, Bože, kako si tako te noge smanjila, suzila, stanjila. To je sve zahvaljujući profesorove metodi koji ima tajno rešenje za sve. Ja sve što ga pitam, on kaže, može Sanja i da mi neki recept. Ja kažem, profesore, nešto ne volim ovaj stomak ovde. On kaže, ok, sad ćemo to ovako i doteramo ga. Recimo, ja nikad ne koristim suplemente. Nikada u životu nijedan suplement nisam popila. Ja sam veliki protivnik suplemenata, veštačkih. Ja nisam od onih koja uđe u apoteku i kaže dajte sve što ima danas novo na programu. Sve radim putem hrane, trudim se da to bude putem hrane, nekih trikova koju uglavnom učim. Od njega sam naučila da recimo jedem meso. Jedno vreme nisam jela meso, sad mnogo jedem meso. Recimo, ako pravite piletinu, nije loše da stavite u nju puno origana kad je pečete i origana posle. I to baš dosta da stavite, zato što vam to pomože da brže procesuirate tu hranu. Samo neki recept. Pa ne znam, mandarine jedem za užinu. Jedem puno mesa, bifteka za večeru, sa dinstanim lukom, na primjer. Uvečerate posle šest ili... Nemam to. Nemam tu vrstu ograničenja uopšte, zato što ne doručkujem, pa onda sam stalno na nekoj vrsti autofagije. Ne pijem puno vode. Protivnik sam toga da svako treba da pije litar, dve litre vode. To ljudi nije tačno. Ne mogu ja da popijem dve litre vode i ti dve litre vode. Meni će ta voda da se zadrži. Kako ću da potrošim? Ja pijem u proseku 6 dl vode dnevno, znači jedno 3 čaše. Pijem 2 espresa. Evo jedna tajna. Ja sam, recimo, uveče kad izađem s prijateljima, evo i sad kad sam bila na putu, ja kažem, kako ću profesore sad ova vina? On kaže, crveno vino nikako, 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 ali belo da. I onda on meni rekao, Sanja, jedna čaša belog vina, jedna čaša kisele vode, ali
sad ovo je reklama, ali nema veze, San Pellegrino, jer ona ima tu dozu kiselosti koja može da ubije belo vino. I ja stvarno, čaša belog vina, čaša San Pellegrina i sve to lepo potrošim. I onda ne moram ujutru da se probudim, budem natečena, veliki stomaci, natečene oči, nego gasiš jedno s drugim. To vam je, recimo, eto, neki recept. Mogu ja do sutra ovim receptima. Odlično. Eto. To je odličan recept. Vežbam dva sata, vežbam dva sata svakog jutra. Kada nisam u teretani, ja kod kuće dosta vežbam isto. Kada će druga knjiga? To su me pitali vaše kolege, jedan koji mi je pomogao u promociji prve. Pa sve je spremno, već dve godine, samo izgleda ja nisam spremna, zato što sam toliko mnogo doradila na nekim drugim projektima, a malo sam se i bavila sobom, iskreno. I Strahinja je postao tinejdžer, on ima svoje zahteve, on mi je kao neki projekat oko koga sam, njime moram ozbiljno sad da se bavim. To su te godine, 14, 15, 16. Ali baš hoću. I to sada, neku meru ljubavi, mislim da pre nego što budem u neke nove veće projekte uplovila, možda bi to trebalo da bude novi izazov. Evo, mi vas sada pozivamo kada bude knjiga da nam se ponovo pridružite ovde u studiju. Vrlo rado, vrlo rado. I hvala vam još jednom što ste došli u Blic dan. Evo, ulepšali ste nam dan, moram to da priznam. Ja se nadam, puno vam hvala i nadam se da ste bili dovoljno gledani. Mislim, to je danas najvažnije kad radiš na televiziji da si gledan. Tako da želim vam veliku gledanost. Nama je najvažnije da se gosti osjećaju ovde prijatno kod nas. I važno nam je da izgledamo dobro, da se hranimo zdravo i da treniramo. Pravilno. Znači, da se kaže da se hranimo pravilno. Da, da se hranimo pravilno. Tako sam ja, Aleksandra, povela na svoj trening. Svi znate za naš izazov Čikako smeš. Tako da, hajde da pogledamo kako se Aleksandar snašao sa mnom na treningu.